Pošto sam znao ko su i kakvi su, ja sam odmah počeo da prkosim. I u sudnici i van sudnice. I počeo sam da ih vređam. Kako sam počeo? Prvo s Karlom Del Ponte. Samo što sam došao u Hag, nije prošlo 2-3 mjeseca, ja objavim knjigu u čeljustima Kurve Del Ponte. A mi radikali, dok smo još bili na vlasti, smo je prozvali Kurvom Del Ponte kad se izjašnjavao savezni ministar pravde Petar Jojić po zahtevu da se isporučuju Srbi Haškom tribunalu, onda je napisao jedno dugačko pismo i tu je stajalo Kali, da, još će je stajalo i poštovano. Reče što, kažem Jojiću, pa ti si Srben, da ti si radikal, četnik. Stavi Kurva Del Ponte, bez poštovanja, i on stavi. I to mu nikad nisu zaboravili. Znači, to što ga sada gone, ja sam kriv. To je znači. Ja sam ga na neki način nagovorio da je ovako smrtno uvredi. Zasluga iz prethodnog vremena. A onda šta mu sad podmeću, to je druga stvar.